Prije svog vremena, ja možda čak ima već i godinu dana, uveo sam rubriku Biser nedelje. To je tako mi delovalo kao dobra ideja da se malo zezamo i ne znamo, ne znamo. I onda se ispostavilo da se ta rubrika puni neviđeno brzo i neviđeno kvalitetno. I ja sam mnogo srećan zbog toga, tako da imam veliku čast da najavim Biser nedelje. Moram otkrenuti zašto se smijem. Ja mnogo volim televiziju, okej? Baš mnogo volim televiziju. I ono što najviše volim na televiziji, to su ovi trenuci u kojima ja mogu nešto kao se ozbiljim i napravim glas, a vi svi ovako... Šta će sad da kaže? Ja u stvari nemam šta da kažem, razumite? Samo sam teo da najavim... Samo sam teo da najavim Biser nedelje. Bajke mi nekad... Treba da vas snima čovjek, da vidite kako publika izgleda odavde. Okej? Da. Sve u početku je kao... Onda polovina kao... Okej. I onda ja nešto kažem da više kao kao. Vreme za mesto broj 3. Ne, ja ne mogu dok voditelji ne gledaju. Ne u ostavu, taj je soba, ima kamere, dve. Kod Merlina! Kod Merlina, evo. Alo, ljudi, ali ja pričam srpski, samo ovde i to je to. Samo ovde, može ovde, šta mene prije. Neće u ostavu. Pa šovi, evo, ajde. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Kakav obskurni događaj, a? Nacionalna frekvencija. Da, nacionalna. Dobro, rekli smo sve što smo imali o nacionalnim frekvencijama, to je postalo irelevantno. To su džubrišta, nisu televizije. Ali, htio sam nešto da vam kažem, sad je najveća polemika, Marić tvrdi, to se nije desilo. Sad si, kao kako nije kad smo videli? Ali, stvarno se nije desilo. Znači, ja sam pregledao ovaj snimak nekoliko puta, zoomirao sam. Ne, mislim, dečko nije skinuo gaće nikada, ali to u stvari nije bitno. Šta je ovde važno? Oni su osmislili da ovo urade, da bi kao podigli neku gledanost. I sad je dobar trenutak ponovo da se zapitamo šta s vama nije u redu koji gledate ovaj program. Iskreno reći ću vam nešto. Ako gledate ovakve programe, niste bolje ni zaslužili. Uopšte niste bolje ni zaslužili. Okay? Tako da evo, možemo tu njihovu špansku seriju da ubrzamo. Pošto zaista ne bih volao da nas neko pravi budalama, da sad kao Marića zovu da ga ribaju u REM, jeli kao Mariću, kako ste mogli ovo, kolega, nije profesionalno i tako dalje. Znači, nacionalne frekvencije su pretvorene u džubrišta. Marić je ovo organizovao da bi digao sebi rejting. Ako uspio da digne rejting, vi ste krivi za to. Ako gledate ovo, vi ste potpuni idioti, sram vas bilo. Idemo dalje. Mesto broj 2. Popiješ ti nekad, Luka? Još te nadaju. Rakiju ne, ali pivu da. Pivo voliš? Bolja rakija od piva. Reklamiraš pivo, a? Bolja. Zdravija, zdravija. Luka, bolja rakija od piva, veruj mi. Ti domaću šljivu da uzmeš odavde, bolja ta rakija nego pivo. Slušaj mene. Bar za to. Ja već pijem rakiju pomalo. Ti piješ rakiju pomalo, a? Baci blesko. O, si jak. Kakav obskurni događaj. Joj. Dakle, mi imamo predsjednika koji objašnjava detetu, rakija bre, rakija, to je za slabiće bre, odnosno pivo. Rakija je prava stvar. Ovo je mali, već hoće da se dodvori, tu vidite u tu psihologiju, šta se trenutno dešava. Ja vam već pijem pomalo rakiju. Pa zato ti Kevi Čali idu kod socijalnog radnika, sine, razumeš, to nije u redu. Nemoš sad predsjednik da odredi da je okej da deca piju rakiju. Ovde meni smeta više stvari. Prvo, naši maloletnici su visoko kotirani na svetskim listama po upotrebi alkohola i narkotika. Ovakve stvari, kada su mali, mogu samo da pogoršaju situaciju i da ih motivišu, da i mi kažemo da je to u redu da piju ili da se drogiraju. Nije u redu da pijete i da se drogirate. Mi matori to ponekad radimo, to jest pijemo, i to isto nije u redu, radimo to zato što smo budale. Ali vi ne smete nikako. Posebno niko ne sme da vas nagovara na to. Posebno na to ne sme da vas nagovara predsjednik države. Ovde ću da ubacim i lični jedan moment koji mi je vrlo važan. Kada smo svoje vremeno, ima jedna 3 godine, Bane, ne znam da li ste i tad radio emisiju,
Imali smo, pitali smo decu kao šta je to narodni poslanik i da li verujete predsedniku. Digla se neviđena dževa. Zaštitnik građana je to, Saša Janković je tad bio, to proglasio zloupotrebom dece u političke svrhe. Sve je krenulo iz Informera koji je napisao to. Onda je i NUNS čak rekao da sam ja zloupotrebio decu i da to mora da se kazni. REM nam izreka opomenu, zabranili su nam da imamo decu u emisiji. Pa gde ste sada, šmekiri, zaštitnici dece, branitelji morala u Srbiji? Gde ste sada? Čekamo vas! Čekamo vas! I na mestu broj jedan! Na mestu broj jedan, moj dragi Vesić Goran. Sigurno je poželeo da nije pešačka zona, a? Kako sam ja video ovaj događaj, pošto je prošlo nekoliko dana, evo, do moje emisije, ja ne podržavam nasilje, to znate. I, međutim, ovde nasilja nije ni bilo. Bilo je dranja i vređanja, što je manje više normalno. A zašto je normalno? Ljudi koji žive van Beograda, čak i vi koji niste mnogo u centru ili šta već, morate da shvatite, Beograđani su maltretirani i zlostavljani od strane ovog čoveka svaki dan poslednjih godinu dana. Bukvalno nam uništava život. Mi živimo u jednom nemogućem gradu u kome nam treba sat vremena, gde god da krenemo treba nam sat vremena. Ne funkcioniše nam gradski prevoz. Onda nas blokiraju taksisti. Ulice su nam raskopane, ruše nam se kulturno-istorijski spomenici. Ovo je minimum pažnje koje su pošteni Beograđani mogli da pruže Goranu Vesiću. Ja sam mu rekao ovde, s ovog mesta, ne volite druže niko i niko te nikada neće voliti. Brukaš ovaj grad, brukaš svoj grad iz kog si došao, brukaš svoje ime i prezime i brukaš stranku, Srpsku naprednu stranku koja te postavila ničem izazvano da se ti nešto pitaš u Beogradu. Pa ne znam, povrh svega uzmeš da napišeš knjigu o Beogradu. Ti ne znaš ništa o ovom gradu, apsolutno ništa ne znaš o ovom gradu i to je uzrok tvoje tragedije. I nadam se da to neće dugo trajati. Mislim, ti na ovo mesto na kom si. Eto, to je bilo to! Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.